Ja mislim da se više to odnosi na zakazivanje za sekundarni i tercijalni nivo zdravstvene zaštite. Ja mogu da govorim o primarnom nivou zdravstvene zaštite, odnosno o zakazivanju u domu zdravlja. Pošto potičem iz najveće službe u domu zdravlja, znam kako se to radilo kod nas. Mi smo mesec dana unapred otvarali termine za svaki dan po 36 termina, što je u skladu sa preporukama Ministarstva zdravlja. Naravno da to nije bilo zaključeno, da ni, mi ne možemo da primimo nekog drugog ukoliko je njemu bila neophodna zdravstvena pomoć. Tako da smo mi, znači, sve one pacijente koji su se javljali i nezakazani, a imali su neku akutnu bolest ili akutizaciju hronične bolesti, primali i pregledavali. Znači, bukvalno smo se prema njima ponašali kao da smo hitna služba.